Evropski put Srbije ovih dana naravno je u žiži interesovanja i medija i naše javnosti, ne samo domaće, nego i u regionu. Da li politika proširenja opstaje, kako će se ona u budućnosti menjati, da li će to uticati na usporavanje evropskog puta Srbije? Mi sa velikom pažnjom pratimo sve ove diskusije i debate, ali ja moram da naglasim kao ministar za evropske integracije, Srbija ima jasan pregovarački okvir, Srbija je zemlja duboko u pristupnom procesu, koja dakle pregovara o članstvu, otvara poglavlja, dinamika nije baš sjajna, nismo zadovoljni, mislimo da možemo i brže, ali uvažavamo trenutak u kojem se i Evropska unija nalazi, uvažavamo potrebu i Evropske unije i pojedinih zemalja da urade nešto na reformi i same Evropske unije kako bi bila ujedinjenija, bolja i snažnija. I nadam se da će se fokus staviti na reforme u Evropskoj uniji, s obzirom da smo sada u trenutku jednom pomalo čudnom da se fokus stavlja na politiku proširenja. Ja sam sigurna da Evropska unija i zemlje članice imaju u ovom trenutku važnijih stvari vezano za unutrašnju reformu i čudno mi je što se priča okrenula na glavu umesto na noge, pa mi sada pričamo o proširenju kao najvažnijoj temi za reformu Evropske unije. Tako da mi smo strpljivi, Srbija razume trenutak u kome se Evropska unija nalazi, mi sigurno nećemo biti ti koji će da se posebno žale ili bune. Naš proces pregovarački ide svojom dinamikom. U nas su od početka uprto, dakle, četvoro očiju, što bismo rekli, u duhu našeg jezika i mi se zbog toga nismo bunili jer smo i sami sebi postavili visoke standarde. Pa se potpuno i očekivano i očekuje od Srbije da uradi više i da pokaže i više strpljenja i više napretka u reformama, što mi zaista i radimo.